čau. Čo nohu vydaný, ty si vaše auto vesti. Hej. Dajme dostaviće da mu jedno majke. Na zdravje nekamo. E pa, ako ga uščuvaš od bolest, ono... To je to. Što dobro? Sad će mora pa da se prska. Možda se da sam biti zelen brat, ne sam vidjela. Uspravi urimo se. Gdje ja je to vidim? Treba, se pastoviš. Mnogo pesela. Ja ide, ne moj viš, na mali. Pazi na te lukare. Кого нет за снимание?